Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o integraciji racionalne trigonometrijske funkcije i koja je to univerzalna trigonometrijska smena. Dakle, kada imamo neki integral racionalne funkcije gde imamo sinus i kosinus u toj funkciji i tražimo integral od toga, uvodimo univerzalnu smenu tangens od x pola da je jednako t. Šta znači ovo slovo r ovde? To znači da je funkcija racionalna, odnosno da najviše što možemo da očekujemo taj neki nivo komplikovanosti jeste da nam se pojavi neki razlomak. Nećemo imati recimo kvadratni koren ili neku drugu složenost. E sad, ako imamo univerzalnu smenu da je tangens x pola jednako t, čemu je odavde jednako x? Za početak, čemu će biti jednako x pola? X pola će biti jednako arkus tangensu od t, a samo x će biti jednako 2 arkus tangens t. I sada kada to diferenciramo, odnosno tražimo izvod, dobit ćemo da je dx jednako 2 puta. Mi znamo da je izvod od arkus tangens 1 kroz 1 plus t na kvadrat dt. Tako dakle, kada imamo ovu smenu tangens x pola da je jednako t, imat ćemo da je dx jednako 2dt kroz 1 plus t na kvadrat. Ovo obavezno zapamtite i koristite. E sad, mi imamo ovde ove funkcije trigonometrijske, sinus x, kako se to slovo x prebacuje u t. Dakle, sinus x će biti jednako 2t kroz 1 plus t na kvadrat, a kosinus x će biti jednako 1 minus t na kvadrat kroz 1 plus t na kvadrat. Potrebno je ovo da zapamtite i da koristite u zadacima. Dobro, ajmo sada koristeći se ovom smenom da rešimo integral od dx kroz 3 minus 2 kosinus x. Dakle, primenjujemo ovu smenu da je tangens x pola jednako t. Mi možemo ovako da napišemo u zagradi, dakle, smena će biti da je tangens x pola jednako t. Imaćemo da je dx jednako 2dt kroz 1 plus t na kvadrat. I ovde nam se pominje kosinus x, dakle imat ćemo da je to 1 minus t na kvadrat kroz 1 plus t na kvadrat. To je sada dalje jednako integralu od ovo dt, dx smo rekli da ćemo da menjamo sa 2dt kroz 1 plus t na kvadrat, trojku prepisujemo, minus dvojku prepisujemo, kosinus menjamo sa 1 minus t na kvadrat kroz 1 plus t na kvadrat. Ovu trojku ćemo da napišemo kao 3 kroz 1 i onda ćemo taj razlomak da proširimo sa 1 plus t na kvadrat da bismo dole doveli ovaj razlomak na zajedničko. Znači širimo ovde sa 1 plus t na kvadrat. I to će dalje biti jednako integralu od, gore imamo 2dt 1 plus t na kvadrat, dole ćemo imati zajednički 1 plus t na kvadrat, sa trojkom množimo to 1 plus t na kvadrat, minus, i sa dvojkom množimo ovo 1 minus t na kvadrat. To je sada dalje jednako. Mi ako imamo iste jedan spoljašnji, jedan unutrašnji, možemo da skratimo. Tako da mogu ovaj spoljašnji, ovaj unutrašnji da skratimo. Ovde će ostati 1, ovde 1. I pomnožimo spoljašnji sa spoljašnjim, pa će to biti integral od 2dt, jer ga množimo samo sa 1, a unutrašnji će biti sa jedinicom. Množimo ovo ovde. Šta množimo? 3 puta 1 je 3, 3 puta t na kvadrat, to je 3t na kvadrat, minus 2 puta 1 je minus 2, minus 2 puta minus t na kvadrat, to je plus 2t na kvadrat. I to je dalje jednako. Ovu dvojku možemo da izbacimo ispred integrala, pošto to ne utiče na integraciju, imat ćemo da je to 2 integral od dt kroz, ovde imamo 3 minus 2, to je 1, i imamo 3t na kvadrat i 2t na kvadrat, to je 5t na kvadrat. Sada na osnovu toga možemo da uvedemo neku smenu, ali ajde možemo ovo da istransformišemo prvo, znači ajde pisat ću da je to 2 integral od dt kroz 1 plus
plus, koren iz 5t, pa sve to na kvadrat. I onda uvedemo smenu da je to koren iz 5t jednako nekom slovu, recimo slovu c, odnosno koren iz 5dt jednako dc, dt će biti jednako 1 kroz koren iz 5dc. I to je sada dalje jednako 2 integrala dc kroz koren iz 5, a ovdje ćemo imati 1 plus c na kvadrat, to je dalje jednako ovo koren iz 5 možemo da izbacimo ispred, to će biti 2 kroz koren iz 5, a ovo je tablični integral i jednak je arkus tangensu od c plus neka konstanta c, sada vratimo smenu, to će biti 2 koren iz 5, umjesto c ćemo pisati koren iz 5t, znači to će biti arkus tangens od koren iz 5t i sad vratimo plus konstanta c i sad vratimo smenu i po slovu t, to će biti 2 koren iz 5 arkus tangens od koren iz 5, a šta nam je t? T nam je tangens od x pola, znači bit će ovdje tangens od x pola, zatvorena zagrada i plus konstanta c i ovim smo rešili ovaj zadatak. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.